Da ste atarom sela Petrovčić pre samo 5 godina prošli, dočekao bi vas uobičajeni prizor, hektari i hektari posijani raznovrsnim ratarskim kulturama. Da iz vazduha gledate na te nepregledne njive, verovatno bi postojala šansa da ovo seoce pomešate sa brojnim drugim sremačkim selima. Međutim, danas kad prođete ovim atarom, sigurno ćete znati gde se nalazite, jer je pre 3 godine porodica Mijatović ovde započela sa svojom ovčarskom pričom, te podigla moderan ovčarnik. Glava porodice Goran želeo je da pre svega sebi nađe mesto za odmor od stresa, koji je sa sobom nosilo upravljanje firmom za ugradnju stolarije. U opciji je bilo nekoliko biznis ideja, a ni manjak znanja i iskustva nije ga pokolebao u želji da baš u poljoprivredi pronađe svoju, tada je mislio, razonodu. Ništa oko poljoprivrede nisam znao, pogotovo oko stočarstva. Ja sam kupio ovu parcelu pre jedno 10 godina od 130 ari, ovde je opština Surčin, mesto Petrovčić, i teo sam da sadim neku borovnicu, neki lešnik, nešto sam teo, i tako svake godine smo odlagali. I 2018. godine smo došli na ideju da probamo sa ovcama. I od razonode proizišao je ozbiljan posao. Pošto mu je manjkalo znanja, išao je kod ljudi koji su iskusni ovčari. Proputovao je pola Evrope u potrazi za znanjem, a sve je rezultiralo idejom da se krene sa uzgojem romanovske rase. Pa romanovska ovca je, odlučili smo se na nju iz čiste ekonomije. Ona se jagnji 3 puta u 2 godine i prosek bude negde od 2, 3, 4 do 5 jaganjaca. Mada to budu sitni jaganjci, najbolje je kad ima dvojke i trojke, one lepo othrani i brzo napreduju. Tako da prosta je računica, ako ima samo da bude po 2 jagnjeta u 3 godine, u 2 godine 3 puta se jagnji, to je 6 komada podeljeno na 2, 3 puta godišnje. Tako da mi idemo na neki broj od 300-350 komada, ženki sad imamo 150, tako da bi godišnje bilo oko 1000 jaganjaca godišnje. Eto, to je to. Same se jagnje, mnogo su dobre, imaju sitnije kosti, nemate nikakvih obaveza oko njih, manje jedu hrane, više jaganjaca daju, e sad treba malo više, duži vremenski period da ona dostigne 30 kila dok bi išlo za pečenjaru, za klanicu ili ne znam nija, ali manje jedu, tako da sve to dođe na neki nivo. Ulaganje u kvalitetnu genetiku princip je koga se od samog početka drži ovaj farmer i dodaje da je sa kupovinom kvalitetnog ovna završeno već pola posla. Ovnovi su tu najbitniji, to je genetika. Mi smo uzeli, imamo rusku liniju i imamo češku liniju. Jedni su sitni, jedni su krupniji, ali ovan je najbitniji jer ovan daje koliko bude jaganjac. I onda ovan bi trebalo da se bira, da se uzme dobar ovan da bi dosta bilo jaganjac. Pa jedna i druga su ok, čak šta, nema više ni neke razlike, malo su češke veće ovce, u suštini one su sitnije od svih ovih što mi držimo ovde po Srbiji. Reproduktivnost ove rase glavna je njena karakteristika. Međutim, ono što ističe naš sagovornik je da se olako zanemaruje kvalitet mesa romanovskih ovaca. Pa, meso je odlično. Čak preko kad smo bili u inostranstvu, kada uđete u restoran i poručite i kako ima romanovska ovca, ona je skuplja. Ona više vuče na divljač, ona je ukrštena sa muflonom, ne osjeća se toliko loj, mesnata je, odlična je, tanke su kosti, male, tako da odlična je ovca i za sač, i za ražanj, super. Očekivanja koje je imao od ovčarstva potpuno su mu se ostvarila. Nije zahtevan posao, ovoj rasi ne treba ispaša, što je bio i jedan od uslova kada je započinjao sa poslom. 2 sata dnevno posle iziskuje njegovo stado, tako da za sada sa sinom i ocem uspeva da završi sve obaveze. Pa mi imamo nešto svojih njiva, par hektara pod detelinom, to je osnovna hrana, imamo tu nekih livada, to tokom leta kosimo, baliramo, imamo senik ovde iza i tu skladištimo. Uzimamo kukuruz, soju, žito lomljeno iz ovih obližnjih mlinova, uzimali smo koncentrat za njih, za mlade 18% i to je to, borimo se, šta ja znam. I upravo činjenica da mora da kupuje hranu za svoja grla znači da ima skuplju proizvodnju.
Ovom ovčaru, kao u ostalom i brojnim njegovim kolegama, korona je donela stoga značajne probleme. Pogotovo je bilo teško letos, kako je bila ova korona, bili su zatvoreni restorani, cena jagnjetine je išla oko 200-250 dinara. To nema nigde i ovčar, kogod se bavi time, u čistom je gubitku. Sad je cena skočila malo, počeli su ponovo da rade restorani, sad je oko 400 dinara. To je neka cena, ok, ali idemo na količinu. Mi idemo samo na količinu, jer mi moramo svejedno da dolazimo ovde, da li imali 50 ovaca ili 300 ovaca, svaki dan moramo da dođemo, da hranimo, onda idemo na količinu i to je jedini izlaz da probamo sa količinom. To je to. Na svu sreću, taj crni period je prošao, život je počeo da se vraća u normalu, a blizina beogradskog tržišta značajno utiče na pozitivne bilanse u poslednjih par meseci. Kako i ne bi bili pozitivni, kada je najveći problem Goranu postao kako da se odbrani od poziva zainteresovanih kupaca. Imali smo sreće što smo mi u Beogradu i Beograd je veliki grad, milionski i što se kaže sve pojede. Mojim kolegama verovatno dole iz unutrašnjosti jako teže. Dok plate prevoz i ne znaju toliko ljudi i jako im je teško, čak su i poklanjali ovce letos kada nisu radili restorani, samo da ih skinu sa hrane, što se kaže. Nama je ovde lakše, imamo dosta restorana, dobar je kvalitet mesa i traž. Čak šta zovu stalno i kad nemamo, oni zovu, pitaju kad će biti da bi rezervisali. Međutim, ovaj ovčar apeluje na sve koji bi želeli da se oprobaju poljoprivrednoj proizvodnji bez nekog pređašnjeg iskustva, da na biznis ne gledaju samo kalkulator. Kao svaki posao, čovjek mora 5 do 10 godina da ima ulaganje. Mi smo tek treća, četvrta godina i ja mislim tek za jedno dve godine da možemo da budemo tek na nuli. Da ne moramo više svoje pare da vadim. Najbitnije u svemu ovome je ko se odluči da se bavi bilo čime, da li ovčarstvom ili bilo čime, ne može samo da mu to bude primaran posao, jedan posao, tih pet godina dok to ne krene da donosi prihod. Mi se bavimo proizvodnjom PVC stolarije, pa to što zaradimo tamo, mi dotiramo ovde. Nadamo se da će za par godina da ćemo moći da živimo samo od ovoga ovde, ali je velika količina novca morala da bude uloženo sa druge strane u ovo ovde. Prvi petogodišnji ciklus uskoro se završava. Iako i njemu ponekad dođe žuta minuta, te počne da razmišlja da odustane od svega, ipak na kraju kaže da ga ceo posao puni pozitivnom energijom. Šta je sve postigao za ovih par godina, Goranu donose optimizam i ne želi da se zadovolji postignuti. Pa trebalo bi jedan još veći objekat da bude. Vidjet ćemo država, ako bude mogla da nešto pomogne, subvencije neke, da barem neki deo para da može da se vrati. Inače, baš je teško, sad je materijal iskočio, znači duplo je skuplja gradnja nego kad smo mi radili 2018. 2019. godine. Baš je teško, ali guramo napred da ne verujemo u ovo što radimo, ne bi ni radili, eto iskreno. Vera je tu, želja za uspehom je takođe tu, tržište je tu, čini se da je sve ovo samo početak jedne veoma uspešne ovčarske tradicije porodice Mijatović.